deo zajedničke bodove. A šta tamo kad se pojavi Ćuta, kako ćete onda? Pa šta da radim? Šta, ne možeš nikog da sprečiš da se bori protiv toga, to je u redu. Ja sam alergičan na naziv Srbija protiv nasilja. Ali borba protiv Rio Tinta je zajednička borba svih nas koji smo protiv tog kolonijalnog rudarenja u Srbiji. Znači, za bednu rudnu rentu 3%, za trajno uništavanje ekologije, poljoprivrede, ugrožavanja podzemnih voda i jezera u Mačvi i u Podrinju. To, kogod je tu, dobro, mislim, uopšte neću da gledam ko je tu. Znači, i protiv toga ćemo da budemo. Znači, videće ljudi. Znači, ti možeš da pričaš priče, ali na kraju dela će da pokažu i neka ljudi sude po tim delima. A ova godina će inače da bude vrlo burna. Mislim da će da bude mnogo preokrata iznenađenja. Ja uopšte ne mogu da zamislim da će ova vlada koja god bude izabrana u Skupštini traje 4 godine. Ne bih se iznenadio kad bi već do kraja godine morao neki novi izbori da se raspišu, jednostavno zato što će biti vrenje u celom svetu. A ovi američki izbori će da stabilizuju ceo svet, to već sada se i dešava. I, mislim da će pokušati da i nama otvore žarišta, što na Kosovo i Metohiji, što u Republici Srpskoj. Tako da jednostavno čeka nas mnogo toga, možda i finansijskih šokova koji će se naravno odraziti na nas i mi jednostavno moramo da budemo spremni. Ja sam krenuo u ovu priču između ostalog što se tiče Mi glas iz naroda čak i pre nego što smo uopšte došli do tog imena, čiji je kum bio Siniša Ljepović koji je rekao zašto se ne zove Mi. I onda smo bili, pa mora još nešto uz to, pošto nismo mogli se registrujemo samo tako, pa onda glas iz naroda. To ostalo smo svi zajedno došli do toga. Ali i pre, uopšte nego što smo razmišljali o tome organizaciji, čak i pre nego što smo seli na rakiju na 7, kod doktora Nestorovića u ordinaciji, ja sam razmišljao o tome da dolazi jako teško vreme da će biti potrebno umrežiti se sa ljudima po Srbiji, čisto radi samo odbrane. I to će biti neophodno, zato što nam sledi tako. Ne možemo budemo mi rasparčani, imamo vlast koja sluša Davos, koja jednostavno to je recept za propast. A evo, preko Mi glas iz naroda sad ćemo imati priliku da institucionalno da se povežemo svi mi koji hoćemo da napravimo antiglobalistički ustanak ovde u Srbiji. Znači, na to ćemo da idemo. Kako god, ali dalje porobljavanje Srbije ne dolazi u obzir. Kogod hoće da bude s nama, dobro došao. Ako će Ćuta da bude opet, i Savo Manolović, uopšte me ne zanima ko će da bude opet da se bori protiv Rio Tinta u Srbiji, mi ćemo isto da, to jest ja ću da budem tu. Evo, i mi ćemo da budemo tu, znači